Ćao! Otkad nisam snimala, čak sam zaboravila kako se snima. Danas nam je prvi dan u Sarajevu, tako da noća smo došli kasno, napatili smo se, bukvalno 2-3 puta nam je let bio otkazan, ali o tome možemo u nekom drugom videu. Sada idem da šišam djecu i vidjet ćemo ostatak dana. Pa hajde, pođite sa mnom. Mi smo stigli u frizerski salon. Evo i Danija. Hoćemo se šišati, Dani? I kako je fina ljulja iza nas. Wow. Mi smo u Atiša salonu. Sad ćemo se šišati. Evo dok čekamo naš red frizerskom, izašli smo ovdje, ima jedno fino igralište. I Nela se sad ljulja. Nećeš više da se ljulja, evo Nela neće više da se ljulja. Hajde izađi, dođi mami da te mama izvadi. I tako čekamo red pa da se djeca ošišaju. I ona, kako se zove, onda sam ja mislila možda malo da se ošiša. Pa je tako, eto vidjet ćemo šta ćemo uraditi. Uglavnom su sad na igralištu. Djeca se obradovali nani dedu. Ćemo se klackat, Dani? Ajmo. Klac, Dani. Uj. Nela je gotova. Nela je gotova. Mama, aj. Gdje ćeš? Gdje ti je kvakva? Hoćeš da si tu? Jao. Hajde, ljuljaj je. Ljuljaj patku. Bravo, Nela. Neli je bilo ovo prvo šišanje kod frizera. Preslatka je joj frizura. Mi smo je prije jednom šišali onom mašinicom kad je bila beba, jedno otprilike imala 3-4 mjeseca, ali ovo je bilo sad prvo šišanje i dobro je prošlo. Sad ćemo vidjeti kako ćeš se ošišati. Jel si redo? Ja. Ja. Šta ti je to? Dogi. Evo ja našla sebi svog frizera. Ajde friziraj, mama. Bravo, Nela. Šta ćeš sad, Nela? Tu? Ajde. Nela mene frizira. Bravo, Nela. Jesi sladak? So sad. Ti so sad. Jel se sviđa frizura? I javljam vam se iz Merkatora trenutno. Došli smo malo da se namirimo zato što smo spontano odlučili da idemo na more i to u Crnu Goru, u Ulcin tačnije. Tamo sam letovala sa mamom i babom kad smo bili mali, ja i brat. Često smo znali da idemo tamo i rekao, hajde, odavno nisam otišla, pa hajmo, rekao, sad svi zajedno malo spontano nekako ispalo, ali kažu spontano je najljepše. Tako da smo došli da se malo namirimo za put, jer smo mislili posle ponoć, tamo neka 3-4 da krenemo, ako Bog da napuš. Šta si to našla, Nela? Lutku našla, ja! I tako, eto, rekao da vam se malo javim i da vidite šta radim, gdje sam, šta sam, nisam snimala više posle frizerskog. Uglavnom, dosta sam skratila kosu, ovdje se vidi, ali neka sam. Nela našla neku lutku. Eto, jes mi dosta kraća, ali sviđa mi se, trebala sam još malo skratiti. Kako si slatka. Kasnije da vam pokažem šta smo kupili tu u Merkatoru. Malo grickalica za puta, djeci po flašovu, ima i Nela samo rozu, pempas i neki džiđe smo u robotu kupili djeci za mora. I eto, upravo sam djecu spavala, tako da mi je ostalo još da se spakujem, pošto, kao što sam rekla, posle ponoć nekad ćemo krenuti za Ulcin, ako Bog da.
I eto, mislila sam samo malo neki kratki, spontani vlog da snimam. Malo sam poželjela da snimam stvarno i da se družimo ovako. Sa vama. Tako da, ja mislim da je to bilo to. Uglavnom, Neilu mi je u zadnje vrijeme jako teško spavati, upada u neku tu fazu. Na švedskom se kaže trots ålder, to je to kad dijete napuni, u stvari kad je Kaputu da napuni 2 godine, Neili nije ostalo puno do 2 godine, još 3 sedmice ako Bog da, tako da tada oficijalno izlazimo iz doba bebe i ulazimo u fazu toddlera. Tako da jedna od njenih glavnih osobina je da je ona jako odlučna, ona zna šta hoće i zna šta neće. I to se da primijetiti. Tako da, eto, malo mi je teže nju spavat nego Dani, a Dani, on je umoran, on legne sam i zaspi, a ona se vrti, sve hoće da radi, ali da spava neće. Eto, to bi bilo to što se tiče ovog vloga. Nadam se da vam se svidio ovako ovaj spontani način mog vlogovanja. Pa vidimo se u nekom drugom videu. Ćao!